Misija udruženja koje smo nedavno posetili jeste stvaranje uslova, obezbeđivanje sredstava i pružanje podrške ženama u cilju ostvarenja njihove ekonomske nezavisnosti. Udruženje nastoji da stvori jedan društveni i preduzetnički ambijent povoljan za razvoj preduzetničkih veština ženske populacije. Udruženje Žena Avenija u Lapljem selu koje smo posetili postoji od 2000. godine. Udruženje je registrovano 2000. godine i evo sledeće godine slavimo 20 godina. Broj preko 400 članica. Normalno samo udruženje ima više grana delatnosti. Ovo je jedan deo ovde koji vidite, to je rukotvorine, radionice koje imamo dve. Jedna je ovo u Lapljem selu, jedna je u Gračanici. Tu izrađujemo naše odevne predmete, predmete za domaćinstvo. Tu su zastupljene razni zanati, suveniri se izrađuju i to je prilika da se žene okupe i da prenose svoje znanje mlađim članicama. Da li su uspele da prenesu znanje mladim članicama i koliko su zapravo te neke mlađe generacije zainteresovane za očuvanje ove vrste, da kažem, mlađe tradicije? Pa da vam kažem nešto, sve zavisi od individue, od čoveka. Mislim, onaj ko je zainteresovan, mislim, mlad čovek, on će doći. Mi smo imali stvarno, kad smo krenuli sa obukom tkanja, mislim, za mene je bilo veliko iznenađenje koliko je došlo mladih ženica da nauče, čak i intelektualke koje imaju završene fakultete, ali jednostavno su žele da nauče tu veštinu da bi eto sebi mogle da izrađuju određenu predmete za domaćinstvo ili garderobu. Koliko se toga danas promenilo i koliko su zapravo žene zainteresovanije da se bave ovim poslom? Pa da vam kažem nešto, mislim, razlog zašto smo registrovali udruženje, to je zato što u ono vreme znate da su mnoge naše žene ostale bez posla, da smo i mi koji smo imali svoje firme i koji smo živjeli po gradovima proterani i svojih firmi i onda smo jednostavno tada želeli da pored ostalih udruženja preduzetnika gde su bili i muškarci, da mi žene imamo, da kažem, jedno svoje udruženje. I tada je bio cilj ekonomski razvoj, što i danas, na primjer, na prvom mestu nam je borba za ekonomski razvoj i mi imamo mnogo projekata i sada evo čekamo realizaciju jednog projekta, zapravo odobrenje, da će nam pomoći da se isfinansira to, da se otvori ženski centar gde će imati mogućnosti da žene ostvare svoje ideje ili da dođu do pravih ideja poslovnih i da tako zapošljavaju sebe i svoje članove porodice. A normalno, ako se razvija, sigurno sam, jer nema, naše žene su stvarno vredne i će pružati mogućnosti i otvaranje nekih novih radnih mesta i za naše sugrađane. Znači, to je jedan deo. A drugo, da vam kažem nešto, znate i sami tada od 2000. godine, iako smo mislili samo da bude ekonomski razvoj, jednostavno vi ste u situaciji bili da morate da se uključite u da kažem, u sve ono što je bilo u datom momentu potrebno, a to su razne humanitarne aktivnosti, jer bilo je raznih previranja političkih, ovih onih, i onda smo uvek bili tu da uskočimo, da pomognemo svima onima kojima je pomoć bila potrebna, kao i dan danas, normalno. Bilo je mnogo projekata i kad je omladina u pitanju i kad su ljudska prava, prava žena, nasilje u porodici, to je isto jedna jako bolna tema za sve naše žene, a mi smo stvarno tu veliki borci i želimo da jednostavno svaka naša žena dobije zasluženo mesto koje i treba da ima i u porodici, a i u društvu. I normalno da ima što veći broj žena koje su zaposlene i koje mogu da ostvare, da kažem, neke svoje ambicije, a imamo sposobne žene. Samo im se, treba im se pružiti mogućnost. Da kažem isto tako da je bilo dosta tih aktivnosti i kad su edukacije u pitanju, onda
sami smo organizovali određene sajmove, pokretači smo formiranja i raznih zadruga i tako. Znači, sve ono što je potrebno, da kažem, našoj zajednici, mi smo tu da se uključimo i zajednički sa ostalim, da kažem, organizacijama, pojedincima, svima onima koji žele da u datom momentu rade nešto dobro, mi smo uvijek smo se odazivali. Da, rekli ste da su vaši štandovi najposjećeniji na kojoj god manifestaciji ili na sajmu da prisustvujete i da su vaše žene zaista vredni, da ostvarujete brojne rezultate, pokazuju i ove nagrade. Pa je li postoji neka omiljena nagrada koju ste dobili? Pa da vam kažem nešto, mislim da kažem najjača nagrada ili tako, to je majstorsko pismo koje smo dobili od udruženja preduzetnika iz Niša, to je kad smo učestvovali na njihovoj manifestaciji u Niškoj banji. Ali da kažem, svaka nagrada i pohvala, i samo pohvala koja je u pitanju nama, to mnogo znači. Jer to je onda da smo to je znak da smo mi na dobrom putu i da imamo uspešan rad. Normalno najveća nagrada nam je i to što naši članovi porodice podržavaju naš rad i da kažem ohrabruju naše članice i da kažem omogućavaju im da dođu do izražaja i ostvare da kažem svoje određene aktivnosti, a isto tako i da putuju sa nama zajedno gde god nam se ukaže prilika i kad imamo mogućnosti, jer to je opet svoje to učestvovanje na tim manifestacijama i sajmovima. Naprimjer, mi smo 14 godine svake godine bili učestvovali na sajmu Male privrede, Biznis baza u Beogradu ili u Novom Sadu ili tako. Znači, to je stvarno bila jedna prilika da se predstavimo i drugo da malo kod ljudi sa strane, da kažem, koji nisu ovdje, koji ne žive ovdje, damo druge informacije, da smo mi ovdje, jako živimo u tako lošem okruženju i tako, da kažem, političkoj nestabilnosti, ali ipak mi smo stvarno postižemo velike rezultate, želimo da živimo od svog rada i imamo šta da pokažemo. I zato je možda i najveća posećenost našeg štanda, zato što iznenade se kad dođu za naš štand da vide. Prvo vide nas vesele i raspoložene i tako. Normalno, naše žene sve šire pozitivnu energiju koja je stvarno u nedostatku, da kažem, svuda gde god idete, a da svi oni proizvodi koji su zastupljeni na našem štandu su stvarno nešto što privlači pažnju i svi ti ljudi koji dolaze pokazuju jedno oduševljenje sa onim što vidite. Dobro, ja mislim da je sada vreme, pre nego da nastavimo dalje, pričamo o ovom udruženju, da nam predstavite sve ove žene, divne žene koje danas su ovdje sa vama i sa nama, naravno. Eto, sad, da kažem, svaka od njih nema striktno da radi jedan posao. Mislim, ne samo one, nego i ja sam zajedno sa njima tu. Kako potreba traži, tako se i rasporedimo. Nekad imamo potrebu ili obavezu da spremamo nešto od nacionalne kuhinje, nekad imamo nešto da odradimo, da li je to šivenje, tkanje, vezanje, kekanje i ostalo, ili nešto da odemo na teren, na primjer, kao što smo imali dugo godina, smo radili razne ankete, koje su bile potrebne zbog raznih izveštaja, tako da su se naše žene i tu uključivale i bile jako uspešne. Evo, sad ću da predstavim, to je Lela koja je sad momentalno hekla. Započela je nešto, neki cvet koji nam treba za ukras neke haljine. Dragana plete, kao što sam rekla, sada počinje, mislim, da plete isto neku traku koja je isto potrebna. Sad je isto Ljilja ulozi pletilja. Inače, Ljilja nam je glavna za tkanje i ona tu, ali isto tako i kad treba da se spremi nešto od nacionalne kuhinje i bit će sada sprema kolpitu, to znam, za Drnečku banju. Onda jela Jelena Aksić, ona je i moja zamenica, ona je od osnivanja u našem udruženju i stvarno, da kažem, moja desna ruka, a i svima nama, jer opet mi odemo negde ovamo namo na neki sastanak, put, ovo ono, ali ona uvek tu i uvek odradi ono sve što mora i što je potrebno za udruženje. A Koviljka je isto tu, ona je dobra, da li treba da se veze, da li treba da se nešto iskekla ili da prede, kad idemo tako, ona pretežno prede i pokazuje kako se to radi. Da,
ili da nas preveze, što kaže ona, ovaj vozi auto, što je to neophodno za nas i tako da je uvek na usluzi kad treba. Nadica je neko ko vodi našu radionicu. Nadica Jorgić, ona vodi našu radionicu u Gračanici i jako uspešno, da kažem, od dana kad smo je otvorili. Tamo dolaze mnogi na obuku i traže usluge, dorade, prepravke, garderobe i to što treba. Tu je Nadica uvek uskoči i da to odradi i normalno kad treba i ovako kad su manifestacije, kad su sve ono što je potrebno, ona je tu, da li će skuvati nešto, umesiti ili sašiti ili izvesti, znači uvek je tu. Normalno Rada naša, ona je glavni majstor za našu, da kažem, kosovsku pogaču, koja je stvarno svuda jako zapažena. Jer ona, pored toga što je lepo umesi, ne pukne, što je jako važno, ona kad struže tu pogaču, onda napravi one naše neke znakove naše, srpske, koji su za nas jako važni. Naprimjer, evo sada sprema pogaču sa 4S, ono je naš znak, i to ćemo nositi u Vrdeću banu. Inače, i sve ostalo što treba, da li treba da hekla, da li treba da veze, inače je stvarno majstor za sve ove ručne radove, da šije. Znači, kažem, imamo univerzalne žene, nema ono striktno samo jedna radi, samo to drugo ne zna, ne. Svaka od nas zna mnogo toga da... U čemu ste vi majstor? Šta vi najbolje radite? Pa dobro, ja kad su ručni radovi, znači znam i da šijem, znam i da vezem, da naročito goblene, to sam najviše volela, i to vilerove. A ovde odlično šijem posteljine, prekrivače, sonjake i sve ono što je laganije. Da kažem, znam da krojim po šnitovima, to je okej, i to za mene. Isto prepravke, tako garderobe, znam nešto i da upropastim ponekad. Dobro, pustimo. A isto, kad je kuhinja u pitanju, tu stvarno ne razlikujem se, jer ja moram da naglasim da sam ja rodom iz Zlatnih Sela, da to je bilo obaveza za nas da naučimo od malena da kuvamo i normalno da vezemo hekalno pletenje, što je potrebno. Ajde, pitat ću vas kasnije kako provodite vreme ovde zajedno, skupa. Posebno, najbitniji onaj deo kada ispijete kaficu i kada pripričavate događaje. Ali ova mlađa generacija, šta mislite, da li nekako se ovo što vi danas radite i što mi danas prikazujemo našim gledalcima, da li to nekako odlazi u zaborav? Ne, sigurno ne. To mogu da dokažem sve onim što smo imali priliku na našim izložbama da vidimo kada ovde organizujemo za Vidovdan izložbe ili za 8. avgust, kada je Sveta Petka ovde kod nas. Drugo, ja evo juče sam bila u Gračanici u našoj radionici i onda sam otišla i do udruženja Putevima sunca. To je udruženje koje se bavi decom. I ja sam tu upoznala jednu mladu devojku koja izrađuje prelepe tašne, pletene tašne. Ali posle toga od tih ona saplete, pa onda ima to neka tehnika i napravi sa onim dodacima, kajševima, ne znam šta, ukrasima. Ove kreacije, ja sam se oduševila i normalno da sam je zamolila da nam se pridruži kad imamo tako da, jer to je nešto, taj njen kvalitet koji ona izrađuje, a devojka po mojoj proceni ne verujem da ima više od 20 godina. Tako da to je nešto što meni daje neku sigurnost da neće sigurno svi ovi naši zanati, ja da ne kažem ovo naše folklorno bogatstvo, da kažem i bogatstvo u našim šemama i izradama ovih ručnih radova rukotvorena, da to neće otići u zaborav, nego naprotiv da ćemo prenositi na naše mlade devojke koje će nastaviti sa izradom ovih predmeta. Nadice, na čemu vi to trenutno radite? Trenutno radim kećelju jednu za narodnu nošnju.
Inače, za devojčicu je malo je manje formata i evo, ja sam izvezla ovo, radim okolo, a pomaže mi i Radmila, evo, radi ovaj heklani deo koji treba da se prikači, ali može da dodaš samo da ovaj. Znači, ovaj heklani deo koji treba da se radi, to se ubacuje tako tu. I to bude kompletirano? Da, da bude kompletirano. Eto, to je to. Inače, uradila sam prsluk, košulju, pojas, čak i ona marama koju zovemo vezuglavka. Treba da se izveze i tako kompletiramo. Eto što vidimo sada to ispred vas, koliko je vremena potrebno da se izveze tako nešto? Pa potrebno je nekih nedelju dana, znači treba je prvo sašiti, iscrcati ove motive, ovo. Na crnom platnu malo ide teže da ostanu te konture to kada se je... Tako da nedelju dana je dovoljno i da se obradi okolo, tako 7 do 8 dana. Da, u razgovoru sa gostom pomenuli smo jedan delić o čemu ćemo također danas pričati, to je kako vi provodite vreme kada ste skupa zajedno. Ono, posao i zadovoljstvo kada se spoje, kako to izgleda kod vas? Da, pa to je jako lepo kada se skupimo i onda ispijemo kaficu i pričamo o našim problemima, o kućnim obavezama, o šetnji gde trebamo da prošetamo, da odemo, da i tako. Da li se i privatno družite ili samo ovde u Da, da, družimo se i privatno kad god možemo. Inače, skupljamo se i u radionici u Gračanici. Kad god žene dođu u Gračanici, one svrate kod mene. Tako da, inače sam ja tamo stalno i popijemo kafu. Nešto uradimo, ako im je nešto potrebno da se uradi nešto što se tiče garderobe, da se krate nogavice ili da se nešto prišije, ja im to završim. Da, evo, isto pitanje kao i za Gordanu. Šta mislite, je li polako odlazi u zaborav sve ovo što vi danas radite i što nam prikazujete ili to je nekako još uvek ono što nas održava, da kažem? Pa naravno, ja mislim da se ne prelazi u zaborav, naprotiv, evo ja imam primjer, na primjer moja Snaja, koja ima 20 godina, evo ona igra u folklor i vrlo rado oblači narodnu nošnju. Tako da planiramo da je sad povedemo i u banji, ona će obući narodnu nošnju, predstavljaće tu našu tradiciju i to. A ćerka? A ćerka? Ne, ozbiljno, evo njena ćerka, ja kad sam gledala njene modele koje ona isheklala, garderobe, modelove garderobe, ja sam se oduševila, ona od raznih rukavica, kapa, bluze, a eto, i ona je mlada, jako mlada, ali je stvarno... Moja ćerka, mogu da kažem da je moja naslednica što se tiče ručnih radova i vrlo me prijatno iznenadila, mada je daleko sad od mene, ali ja to dobijem na... preko interneta njene radove i stvarno sam oduševljena, ponosna majka što se tiče... Svaka čast, je li teško baviti svojim poslom? Pa nije teško, ne znam. Više zadovoljstvo, da? Da, to je zadovoljstvo koje stvarno odmara me i vrlo rado sednem da radim. Koristim svaki slobodan trenutak da bi sela da vezem, pogotovo da vezem. Ili imate i kući slobodnog vremena da to radite ili samo ovde u druženju? Pa ne, nađe se i kući. Ja, na primjer, vez radim kući. Vezem kući, a inače svakog dana radim od 8:30 do 14:00 sam u Gračanici, u radionici, našoj krojačkoj radionici, gde tamo radim te krojačke usluge i šijem i to. Dragana, vi dolazite iz Lipljana ovde u Lapljem selu. Zašto ste došli iz Lipljana u Lapljem selu ovde? Šta je to što vas je privuklo da se priključite ovom udruženju? Pa ja ručne radove radim od malena. I
Nisam iskreno znala da postoji udruženje i onda sam saznala da postoji ovako jedno udruženje žena koje je meni bilo jako potrebno. I onda sam se ja učlanila, znači ima 2-3 godine i jako sam zadovoljna. Zadovoljna sam u svakom smislu, što se tiče druženja i što se tiče radova i žene koje su zainteresovane, znači mogu da nauče od drugih članica. Inače, za sebe mogu da kažem da ja radim od malena. Moja baka je radila, moja majka je radila, tetke su radile. Tad je bilo ono podobavezno kao da mora da se zna, ali ja sam u tom pletenju pronašla sebe, pronašla sam tu izbacivanje neke moje kreativnosti. I pošto sam radila u konfekciji 10 godina, onda sam ja naučila i da šijem, pletenje mi je znači od malena, heklanje i onda ja mnoge radove iskombinujem, tako da bude tu svašta nešto. Inače, radim u zatvor, korektivni centar Lipljan. I taj posao koji ja radim, na neki način je stresan. I onda meni ovaj ručni rad dođe kao... Meni je ručni rad hobi. Ali i mnogo mi pomaže da u životu mnoge situacije prevaziđem lakše. Smireniji ste. Da. U svakom slučaju mnogo sam smirenija i znači tu neku kreativnost, ponavljam se, znači koja je u meni, ja izbacujem. I onda osjećam se lakše. Kad ja uradim neki rad, nešto što sam ja zamislila, onda kad ja to izbacim iz sebe, kad ja to uradim, onda se tako osjećam se ponosno i lepo. Da, samim tim što ste eto, pomogli sebi, vi takođe pomožete i ovom udruženju na razne načine. Da, sve što je potrebno, znači tu smo, dogovaramo se kad su ta putovanja u pitanju naročito, tako imamo te dogovore, dogovorimo se, nađemo zajednički jezik, sve su to fine žene. Da, rekli ste da kombinujete radove, pa je li jedna kombinacija tih radova jeste i to na vama? Jeste. To sam sad uradila, to je neka, inače ovo je vuna. Vuna je jako prijatna za nošenje. Vuna je, kao što znamo, prirodni materijal koji zimi greje, a leti hladi. Imam i moj logo koji sam uradila. To mi je... Šta znači? Pa znači D, moje ime, Dragana, Zdravković je moje prezime. Postoji iznad mog imena jedna kruna, a u kruni srce. Šta predstavlja tako uspeh, da, i srce, znači ja imam otvoreno srce za svakoga. Prvenstveno za moje radove, znači ja sam sva otvorena za moje radove i normalno i za moju porodicu i za posao i za udruženje. I okolinu. Dragane, samo još jedno pitanje. Šta će biti to na kraju? Šta vi radite? Pa na kraju ja sam sad ovo isplanirala da bude neka torbica. Torbica koja je praktična za nošenje. Znači za mobilni, za tako neku šminkicu, za ne za neke krupne stvari velike, ali tako za neke sitnije stvari. Za mobilni prvenstveno. Na čemu vi sada trenutno radite? Rekla nam je Nadica da to treba da se uklopi u kecelju, ali koliko to treba da bude dugačko još? Pa ovo treba da bude, da ima dužinu koliko odgovara za jednu keceljicu. Zavisi dimenzije od keceljice za koga radimo, da li za male, za devojčice, da li za odrasle osobe i veličina keceljice. Tako da ovo mora da bude ovako sa svih strana. Znači, to mora da bude od... Evo, to bi nešto iz prilike ovako,
sa svih strana, sa tri strane, pošto ova dođe pojas i inače se pokrije taj deo sa ovaj pojasem i onda ovo bude tako i onda bude mnogo lepo kad se to sve opegla, uštirka i tako da to tako su razvene naše bake pre toga, pa majke, pa sad i mi trudimo se da sačuvamo tu tradiciju i to što su oni radili i to kako su oni radili. Inače su ranije, recimo ja imam radove koje je radila moja majka i moja svekrva i oni su isto tako ove čipkice radile sa ovako tankim koncem. Mislim, tad je bilo to i umeće naći prvo takav tanak konac pa uraditi, a mi sad imamo ovaj konac, možemo da, da nađemo, ovo je pamučni konac koji je za heklanje za vežnje, mada sa crnom bojom se hekla samo ta čipka koja označava te radove i tako to. Vi se možete pohvaliti takođe nagradama, je li tako? Pa ja mogu da se pohvalim nagradama. Bila sam dva puta, sam dobila prvu nagradu na Vidovdan za heklane radove. Onda smo bili u Niškoj banji. Tamo sam dobila treću nagradu za brzi vez. To je bilo vez koji se tu na lice mesta dobije šemu i onda vezeš. E, onda sam dobila, prošle godine, dobila sam prvu nagradu za najlepšu pogaču. To je bila, čini mi se da je nešto zemljoradnička zadruga ili ko je to organizuje u Dom kulture. To je bilo preprošle godine, ja sam dobila prvu nagradu. E, s time što nisam iskoristila jer nije bilo mogućnosti da se iskoristi, a inače bila, radim strugane kosovske pogače, a s time što ih ja šaram, jer su to nekad bile, nekad su naše bake i majke šarale te pogače i to su uglavnom šarale te pogače tako da bi te šare bile vidne. To je bilo kada za slavu, za svadbu, za krštenje, za neki poseban dan kako bi oni posebno dočekali goste. I onda sam ja to nastavila, malo sam modernizovala da bi se to bolje videlo i prilagodila onima što nama odgovara i što tako da baš je zapaženo. Bili smo isto, bila je ta moja pogača pre tri godine na Žikinoj Šarenici, bili smo u Vrnjačkoj banji i ja sam to tamo Udruženje žene je to tamo ponelo, mislim, pošto mi smo poznati po te nacionalne kuhinje. I onda su, snimala se Žikina Šarenica, to je bilo, iz Trstenika su došli novinari i onda su, bila je najzapaženija na toj manifestaciji u Vrnjačkoj banji. A to je jedna ogromna manifestacija i ogroman broj proizvoda i usluga i učesnika i čemu je tajna te vaše najbolje pogače? Pa vidite, tu nema neke tajne, tu samo trebaš da imaš malo volju i malo dobre volje. Dobre volje i malo mašte. I ono malo povezati od ranije, inače tu pogaču koju ja mesim i spremam, to svaka žena, pa čak što više i vi mlade žene to radite i vi znate te pogače tako da ih mesite, da ih speče, samo što jedino to što ih ja posvetim malo više pažnje na šaranje i još malo više na struganje, da bi te šare ostale te kako ih, inače nikakva tajna, nikakav recept, samo mašta i volja. I još jedno pitanje za kraj našeg razgovora. Kakav bi svet bio da nema žena? Šta misli? Ja mislim da bi bio pust. Da. I još jedno pitanje. Svi oni koji žele da nauče da heklaju, da vezu, da šiju, da pletu, vaša vrata su uvek otvorena za takve. Kako da ne? Pa mi to stalno ističemo. Znači, radionica u Gračanici je stalno otvorena. I uvek može da dođe svako ko želi da nauči bilo koji od ovih zanata koje mi znamo. Znači, da prenesemo to znanje. Normalno, tu je
zastupljeno šivanje najviše, jer tamo imamo te mašine za šivanje, ali može i da nauči ovo drugo. Znači, to je jedno. Drugo, isto tako, ako joj treba bilo kakav savet, stručni savet za bilo koju vrstu poslovanja i tako, opet mi smo tu da pružimo, naročito ja imam dugo iskustvo u privredi, da kažem, imam i neke kontakte koji mogu da iskoristim da se opet pomogne nekoj našoj ženi koja radi nešto ili hoće da započe da radi nešto. Normalno i sve ostalo, naročito one žene koje trpe nasilje u porodici i to mogu da nam se obrate, a mi ćemo ih usmeriti ili im pomoći gde da ih smestimo u sigurne kuće, da ovde sad je tako je u Novom Brdu tu, koju vodi Vesna Sajić i Nevenka Rikolo, ili ćemo negde u užoj Srbiji, tu smo da je pomognemo, ali bi apelovala na sve žene da ne trpe više nasilje, nego da se ohrabre i da izađu iz te kuće gde i trpe. Ide i doživljavaju to. Hvala vam puno, dakle evo svima da se obratim, hvala vam puno na ovom razgovoru, meni je zaista bilo lepo ovde sa vama, možda sam čak i gledajući vas i naučila nešto, to ću probati kod kuće, neću ovde i eto želim vam uspeha i na manifestaciji i eto i u narodnom periodu. Hvala puno. Hvala još jednom.